devojačka noć je bila prvi izlaz. I kako ti je kad zoveš tebe? E pa tu, taj prvi put je bilo malo čudno, da ne kažem panično, ali se preživjelo. I kako je biti mama iz svog ugla? Da biti mama je stvarno najlepša stvar na svijetu. Nešto što ne može rečima ni da se objasni, ni da se prepriča. Ti kao mama to znaš i sve mame znaju, a one devojke koje još uvijek nisu, što pre da postanu. Jer je to stvarno jedini smisao života. Je li napor? Ja mogu da se pohvalim da je moja beba za sad super, spava, jede, tako da za sad sarađujemo, ali spremna sam i da bude naporno jer to su nekako slatki ti napori, ne može da se zameri ništa onom malom slatkom stvorenju. A da li ti nedostaje posao? Joj da, jedva čekam da počnem da radim i počinjem da radim u septembru i ne mogu da dočekam da se vratim u kolektiv. To će biti 6 mjeseci. Tako je, da. Pa ja sam radila skoro cijelu trudnoću, skoro do svog 8. mjeseca, jer sam imala stvarno jednu lagodnu trudnoću, nisam imala nikakve ni mučnine, ni probleme, tako da nije bilo razloga da ranije prestanem da radim, a volim svoj posao i neko sam koja je navikao ceo život da radi, tako da ova pauza je bila dovoljna da malo vidim kako je to super da se ustaje bez alarma, da se ispijaju kafe i tako dalje, ali bilo je dovoljno. Liniju si vratila? Pa dobro. Čini mi se da si lošavija sad nego ujutro, mislim, pretrudnoće. Nisam. Mislim, previše ja sebe kritikujem, tako da nije to skoro savršeno, ali dobro se drži. Odlično. E, mene zanima, pošto je Tijena, kumovala si toj vezi, da li kada si ih upoznala, da li si verovala da će to doći do ovoga? Pa iskreno nisam, zato što je to nekako bila onako tinejdžerska ljubav, eto tako da kažem. I odmah sam se tu ogradila, da sam ja i drugarica i sa jedne i sa druge strane i da ako slučajno dođe do raskida, ja ne smijem da biram stranu. Ali sam baš ponosna i srećna što tako dvoje mladih, uspješnih, talentovanih ljudi umeju da čuvaju nešto što je stvarno posebno. To je ljubav i što će danas to sve krunisati na ovaj način. Divno. A kaži li mi za svog supruga? Kako ja nisam ludak. Ali dobro. Dobro, kada ćeš si ti ti nećeš da sudaš? Nije da neću, nego ne razmišljam o tome nekako. Su se stvari izdešavale nekim drugačijim redosledom, onako kako je sudbina htjela, a sad kad će doći taj dan i da li će doći, vidjet će. A da li vi živite sada zajedno? Ja stvarno ne pričam za temu, ali normalno je, mislim da sa osobom s kojom imam dijete i živim sad. To je nekako logično. E sad, s obzirom na to evo danas se venčavaju tvoji prijatelji, i ovako kada si na ovoj ceremoniji, kada vidiš sve to i... Ja imam veću tremu nego tiče, ali bukvalno i Mihajlo i Tijana. Ja cijelo jutro sam u nekom stresu, trčim tamo, trčim vamo, nosim bebu sa sobom, ali kao da se ja udajem. Tako da, mnogo mi je drago što sam ulovila ovaj moment da ih prva vidim, jer realno ih zaslužujem. E pa to, kako bio taj trenutak kada si ih upoznala, kako izgledao? Joj, to je baš bilo davno, znaš da se ni ne sjećam tačno u kom momentu i gdje sam ja njih dvoje okupila, ali sjećam se da je Mihajlo bio taj koji je meni rekao, ovo ljudi je lepa drugarica, mogla bi da me upoznaš, onda sam ja njoj predložila njega i tako je došlo do upoznavanja. Hvala. Hvala ti, uživaj.